Sad ću da ga izgazime. Upozorenje. Sve scene su izmišljene i svaka sličnost sa stvarnim situacijama je slučajna. Znak usklika. Ura, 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 ura. Stefane, što ti? Da, ja sam Stevan. Ja sam mislio da ako imaš nekih novaca. Opet si zapu neke nevolje, opet se drogiraš. Koliko ti treba, pa? Ako ti nije frka, samo malo, boli me, evo, srce me boli, ali moram da ti tražim kintu neku, sve me boli, nemam pojma šta mi je, ova zima došla pa me sve nakosti mi otišla. Ama, koliko ti treba? 100 miliona marka, ne, čakaj, nemoj da mi plaćiš, pazi, tepih mi kvasiš, stani. 200 miliona maraka, ako imaš, ja bi ti vratio, brate. Evo, i radim prinudno u trafici. Ne vredi, brate, nema toliko para. Pa ne za tebe. A to je zato što sam ovako mali, gadan. I nosim tu odeću i Stefanu. Ostavi me! Ostavi me! To nije to ništa. Joj, što me boli glava. Što me boli glava. A znači nećete mi daš pare, a? Pa sad ću se da ti sručim, bre. Sad nemaš pare. Nikada nemaš para. Sešću. Ajde, onda smo se dogovorili. Ja sutra u podne donosim vreću ispod mosta. Ti dođeš, meteš novce, ja ću doći posle podne po vreću s novcima u njoj i oneti kući da platim račune, da platim za pijacu, sve da platim. Hvala ti, brate, neću ti nikad zaboraviti. Od uvek si mi se sviđao, tajne simpatije sam gajio samo prema tebi. Ne prema onom debelom čaletu. Sve tu u redu, ali ja nemam para. Jao, ode pritisak opet u kurac. Jao, pas. A sada, gotovo, daj lampa. Daj mi lampu da završim. Jao, te se ogasim. Rondaj tu za čokoladu, pojma tu. Neka curi krv da vidi sve, da nema para. Ostavi mi lampu. Kucko! Ostavi. Šta radiš tu? Odem na. Pa jesi ti normalan? Imbecilu jedan. Sredi me, ne da su tu gosti. Gosti su tu, budalo. Dere se ko magarac. Debeli. Jedan magarac je dovoljan u ovoj kući, a to sam ja. Sedi ovaj orman. Imbecilu glupi. Važi, tata.